Kada jedan od 105.000 gradova u Evropi dobije prestižnu titulu Evropske prestonice kulture, to znači da dobije i mesto na mapi kao kulturna, turistička i privredna destinacija. Novi Sad ili Srpska Tina već je prepoznatljiva i po prvom srpskom svetskom festivalu folklora. A Svetski dan srpskog kola upriličen je saborovanjem Žikino kola i nadmetanjem u koreografskim minijaturama tradicionalnog plesa u okviru 12. festivala Zlatnih ansambala Srbije u organizaciji grada Novog Sada i ansambla Vila. Čast da se predstavi na ovoj prestižnoj manifestaciji pripala je i raščanskim frulašima. 12. put grad Novi Sad i Akademsko društvo Vila organizuju Zlatne ansamble Srbije i organizuje se Svesrpski sabor folklora, gde ove godine pod imenom Žikino kolo održano uporedo sa, tako reći, Zlatnim ansamblima Srbije. Ali zbog same situacije, zbog same zdravstvene situacije, došlo do promena i onda umjesto celokupnog programa koji je trebao da se izvede gore u Novom Sadu, gde su trebali svi ansambli da u celosti izvedu svoj program, što igrački, što pevački, što orkestarski, došlo do promene i onda je urađeno opet nešto novo, ali jako dobro i prvi put, tako reći, u Srbije sa velikim zadovoljstvom urađeno to, a nama veliko zadovoljstvo što smo u takvom načinu izvođenja među prvim ansamblima u zemlji. Četiri igrača se je predstavilo u dve kategorije, izvođenju Žikino kola i Zlatnim ansamblima Srbije minijaturama. Nakon toga predstavili su i naš grad, našu Rašku, na pravi način koju Raška zaslužuje da bude predstavljena, tako reći, Atina kao Novi Sad kao srpska Atina, a Raška kao prestonica srpske države, tako da imamo taj spoj između Novog Sada i Raške i meni je stvarno izuzetna čast što su naša deca, kažem još jednom, na izuzetan visok način zadatak ispunili i vratili smo se sa jako bogatim diplomama i medaljama, tako da slobodno mogu reći da je ovo jedan veliki poduhvat za njih bio i jedno veliko iskustvo koje su oni na neki način primenili na tom festivalu. Svi igrači su igrali na svoj način, a u minijaturama su se predstavili. Jedan istorijski trenutak Raške koja povezuje sa srpskom prestonicom i sa srpskim mladićima koji na neki način odlaze iz ovog grada, ali pri povratku dovode devojke iz tog mesta kojom su proveli za vreme svog boravka. Tako da su njih troje na jedan fenomenalan način uradili, a ono što je jako lepo, da smo predstavili nošnju Raške, nošnju centralne Srbije i nošnju Beograda, sa ta tri izvođača gde smo pokupili izuzetno visoke ove pohvale od svih kolega. O značaju ove kulturne manifestacije govori i činjenica da je za selektora imenovan čuveni baletski prvak i koreograf Konstantin Kostjukov. I nama je još veća čast što smo na neki način pokupili izuzetno dobre kritike za izvođenje naše numere, kada smo imali odvojeni sastanak, gde je Kostjukov pohvalio, tako reći, sve ansamble. Svi su bili fenomenalni, svako je na svoj način predstavio tu numeru, tako da naša deca su bila izuzetna i ovo je vraćanje generacije, kao što je nekada su bile generacije koje su otišle, nažalost, iz Raške, ova generacija je ponovo vratila to poverenje igrača našeg grada i sigurno će Raška sve više biti prepoznatljiva po svemu ovome, zahvaljujući tim igračima. Zahvaljujući tim igračima i mi imamo svoj uspeh, jer da nije igrača ne bi imali ni mi uspeh. Katarina Veljković je osvojila srebrnu medalju, a ostali frulaši diplome koje donose velike bodove za ovu vrstu takmičenja. Bilo je veoma uzbudljivo. Pre svega imala sam jako veliku čast da igram pred velikim folklornim znalcima i da se družim sa decom iz kudova širom Srbije, pošto su došli sa različitih strana. Medalju sam uzela u takmičenju, takmičala sam se, igrala sam Žikino kolo,
sa još jednim drugom i uzela srebrnu medalju. Na neki način da, jeste bilo teško zato što sve su to bili dobri igrači oko mene, ali ja uživam u folkloru, zaista uživam u igri i ne predstavlja mi nikakav problem, tako da je zaista bilo lepo učestvovati na ovom takmičenju. A što se tiče samog Kostjukova, da, prvi put sam imala priliku da igram pred njim i jako mi je drago što sam nakon takmičenja mogla da čujem savete koje je podelio svim igračima. Stvarno mi je veliko zadovoljstvo što sam nastupala pred Konstantinom Kostjukovim i stvarno što nekako kad smo na kraju svega toga čuli njegove savete za naše igranje i opšteno sve, stvarno to je nezamislivo iskustvo koje stvarno bih želela da svi prožive. Ja sam se takmičio u nadmetanju igrača. Imali smo dva kruga takmičenja. U prvom krugu prošao sam prvi krug i u drugom krugu to je bilo kao neko veliko finale i upao sam u 8 najboljih. To je za mene bila veoma velika čast. Prvi put sam išao na ovo takmičenje i velika čast mi je što sam uopšte uspeo da dođem do tog nivoa. Meni je bila čast što sam učestvovao tamo. Drago mi je bilo što sam upoznao Kostjukova. Dobio sam neki par savjeta od njih koji ću da se ih pridržavam. Spremali smo se, mjesec dana smo se spremali za to. A tvoja uloga je bila? Moja uloga je bila da odglumim vojnika koji je otišao u veliki grad, koji je upoznao tamo jednu devojku iz Raške, pa se sa njom družio. Članovi ansambla Vrula nastavit će da na najlepši način predstavljaju naš grad. U skladu sa svim preporukama Vlade Republike Srbije i kriznog štaba, probe će nastaviti da se odvijaju. A planova pred ansamblom Vrula je dosta. Ipak, oni će se realizovati prema proceni epidemiološke situacije.